Kako je definirano uopšte sloboda medija? Znači, šta znači to sloboda medija? Pa mislim da nema tačne definicije. Mislim da su kod nas mediji čak preslobodni, odnosno da ne postoji odgovornost za izgovorenu riječ. Da je to mnogo veći problem nego kad neko kaže ne postoji sloboda medija. Znači, danas u Bosni i Hercegovini bukvalno možete reći šta god želite i veoma je mala šansa da ćete odgovarati zbog toga što kažete. Slobode nikad naravno nije previše, ali ako je ne ograničite u neka pravila pisana ili nepisana, onda tu nastaje anarhija. Postoje u našem zanatu dvije organizacije koje reguliraju pravila. Dakle, za printane medije to je Vijeće za štampu. Ono ima neke normative, ali nema kaznu. Dakle, ja u novinama u ovom momentu mogu objaviti da ste vi, izvinjavam se, ukrali milion dolara, eura, dinara, konvertibilnih maraka i da vi samo putem suda možete tražiti, kako bih rekla, kaznu za mene kao za novinara. Kad vas neko kazni, ne znam, sa 5.000 maraka, jel ste emitovali nelegalno film čija prava koštaju 50.000. Znači, u jednom trenutku dođete u situaciju da vam je jeftinije kršt zakon nego poštovati onaj zakon. Međutim, to ide to polako i jednostavno će tržište to manje više samo regulisati, ali ostaje taj najveći problem neodgovornosti za ono što javno kažete.